Pozdrav drugari i dobrodošli u još jedan video o Halo projektu ili ti Halo ili kako god smo već počeli ovaj serijal vezano za izradu projekta posvećenog Halo gamingu. Kao što možete vidjeti, ispred nas je projekat, on je donekle završen i ovaj put to nije šala, spreman i uredan donekle. Neću da vas gnjavim mnogo, hoću da vam kratko opišem šta sam sve radio proteklih mjesec dana na ovom projektu i da otprilike vidite dokle sam stigao. Sledi tu još dosta rada, Case Mod World Series je neki deadline, da kažemo, do polovine decembra. Naravno, ja planiram da završim ranije, da bi prikazao na ovogodišnjem Gamescom festivalu koji se država u Beogradu krajem novembra. Neće me ništa sprečiti da to uredim ranije, naravno, što ću se i potruditi. Samo kućište je pretrpelo, da kažemo, mnogo izmena, pogotovo donji deo. Napravljen je taj metal koji je trebao da drži radijatore, radijatori su postavljeni, gornje deo kućišta, da kažemo drugo NR200P je spojeno na njega, sve je predviđeno kako treba i ja sam pristupio projektovanju prednjeg distroa. Prednji distro, malo sam izašao iz nekih, da kažemo, konvencionalnih okvira rada između poklopca i samog batoma koji drži pumpu. Rešio sam da to okrenem tako da pumpa ovaj put dođe sa spoljne strane, kako bi došlo do izražaja taj neki, da kažemo, military fazon. Sad ušao sam jedan problem što poklopac samog distroa nisam želeo da bude providan pa da se vidi taj metal. Ovaj put sam prešao, znači uradio sam ga od crnoga krila i mislim da sam zaista postigao idealan efekat. Pumpa je EKA Waterblocks, ovo je najnoviji top EKA Waterblocks za tu pumpu, samim tim on je hladnjak za DDC pumpu, kanali su odrađeni, tu su još neke stvari odrađene na samom distrovu za lakši prilaz, da kažemo, i prihvat radijatora i priključenje na ovaj distro. S ove strane je to odrađeno tako da se on direktno, da kažemo, dupli nipli spaja na sam distro. S one strane ćemo to odraditi tako da se vidi neke cevi. Planiram da koristim one fino pertlovane, da ne kažem slivovane cevi u tom delu, da bi se takođe pojačao sam lik Master Chiefa, jer znate da se taj neki pretpleteni karbon ili kako već vidi na njegovoj masci i pod samim onim zelenim oklopom. Tako da sam pristupio i izradi 3D elemenata koji su, da kažemo, neki oklop ili ti zaštitni cover tog Master Chief glavnog junaka u Halo igrici, pa sam došao do momenta da u ovom delu ovdje isprojektujem taj, da kažemo, prednju masku koja nosi, da kažemo, taj broj 117 koji karakteriše glavni lik ove igrice. Koristio sam identičan font i sam znak 117 svetli.
Bočne maske za radijatore sam također izrađivao u 3D štampi. Zaista fascinantno izgledaju ovako, mnogo lepše nego na samom 3D modelu, pogotovo kada se doda senčenje. Primetili ste na glavnom junaku da on ima neke tu obeležja crveni, kao tu se vele rasklapaju, sad ja znam. Na oklopu ima ovih detalja koji ukazuju na neko ojačanja. Ja radim omaž ovom projektu, ne radim direktno, znači ne kopiram ono što vidim, nego pokušavam da što više detalja iz same igre i sa samog oklopa Master Chiefa implementiram u ovaj projekat. Tako da sam ispratio malo i delom Cooler Master kućište, koji ovdje ima heksagone. Znate da se heksagoni pojavljuju na samom liku, tipa u masci, u viziru, onda pod nekim delovima što se tiče undercovera. Ovo nisu završeni detalji, ovo je samo maska. Ovaj put sam odradio masku tako da s ove strane imam neodimske magnete i jednostavno se montira. Maska se bukvalno samo klikne i tu je, uvek je lako moći skinuti, očistiti radijator i tako dalje. Želim da to bude mobilno, da možete da priđete nešto, ne Bože, da rešite, jer svaki sledeći put to šafljivati, odlepljivati, što ti ja znam. Ovako je to, kažemo, mnogo lakše, kao što su i ove stranice bočne, originalno od ovog kućišta koje je staklo i ova meš s ove strane, bukvalno se skidaju na klik. Ovom projektu nam se pridružio i Cooler Master Miš, hvala kancelariji Cooler Master Balkan koji nam je ustupio za modifikaciju. Planiram da ga takođe uključim u ove boje i da ga prilagodim celom projektu, a pored toga uspeo sam da namontiram i ovu 2080 RTX grafičku kartu, da je namontiram blok. Naravno, neće biti tu nekih svetlećih delova. Backplate sam prefarbao u zeleno, dobili smo i ove naranđaste stikere sa obe strane koji prate ceo ovaj projekat. Let's go. Da vidimo kako to sad izgleda malo i unutra, šta sam ja sve to pripremio i šta još treba da radim. Pošto je celo kućište podeljeno na dve komore, dole je, da kažemo, dva radijatora, ovde je hardware, ubacio sam hardware, ali ono što je ispalo interesantno, znao sam da ću imati dovoljno prostora ovde, bukvalno između dva kućišta, i napravio sam, da kažemo, kanal u kojem će stajati bukvalno svi kablovi. Napravio sam ga od akrila, evo ga ovde, svi kablovi su evo unutra, ja sam već uradio, da kažemo, jednu vrstu kabliranja, napajanje ubačeno, kablovi su tu. Slede maske koje sam ja već izradio, evo su, ili ti barem jedan deo maski. To je ovo ovde i sad ću to ubaciti unutra, tako da će ovo pokrivati te kablove. Naravno, sad ćemo to malo izmodovati i sve to srediti i nakon toga planiram da ubacim grafičku kartu, da polako stavljam fitinge i da sve to dođe na neko svoje mesto. Mislim da je super stvar što se kablovi skoro pa uopšte neće videti. Naravno, kad budem tu doradio još neke 3D maske koje će pokrivati neke delove, kad budem to sve još maksimalno kastomizirao, kao što sam kastomizirao ceo ovaj zeleni panel, sve zelene panele, jer nigde niste videli vojnika da je totalno čist, to jeste samo na paradi, ovaj nije sa parade, želeo sam da izgleda kao da je prošao, da kažemo, sito i rešeto, pa sam bukvalno zamazao sve tako neke delove da se vidi da je to korišćeno, da to nije novo. Naravno, tim detaljima još nije došao kraj, ima tu još dosta da se radi, ali idemo sad, ovo je sledeći potez, znači distro je namešten, sve je tu spremno, da rešim još ovaj deo što tiče hardvera i da mogu da se bacim na cevi i onda da vidim šta mi je sve ostalo od detalja. Da napravim jedan deo, ovo je taj, da kažemo, element koji će osvetljavati, kao što Master Chief ima ovde na kacigi one svetleće lampice, tako će i ovo služiti za to. Da ubacim ovo unutra. To je da prođem tamo napolju s one strane. Nije baš tako jednostavno kako sam mislio.
Para... To je to. To je maska. Ovdje imamo drugi element koji će ići tu. Ovo je poklopac za ovaj otvor ovdje. Planiram da mu ugradim ovu mrežicu, evo ovako. Varijanta je, lepit ćemo ga na čičak traku. Tako da svaki put mogu da odlepim i da pristupim ovim kablovima, što je dosta bitno. To je to. Baš mi na ruku. Aha. Ovdje. Kao što ste mogli vidjeti na snimcima, zamijenio sam heatsink na memorijama. Sada je tu, da kažem, jedan stari iz DDR2 koji mi se nekako više uklapao u dizajn. Naravno, tu su i dalje Patriot Viper DDR5 memorije. Ovdje su, da kažemo, pripreme za ulazak u ovaj deo komore što se tiče hlađenja iz distroa. Znači, ovdje je izlaz iz distroa ili ulaz u hardware, ovdje se vraćamo nazad. Iako je to, da kažemo, samo neke 3 cevi odavde u procesor, iz procesora u grafiku i nazad u distro, moram da priznam da će biti dosta komplikovano jer prostor je veoma mali i ti uglovi od 90 stepeni će morati biti baš onako oštri, pa će biti komplikovano. Ono što još planiramo u ovom delu ovde je da se ovde ubaci display. Display već trebao da stigne, ali naravno naše poštanske službe to rade dosta sporo, pa će on biti sutra tu. Planiram da mu napravim jedan 3D oklop, da ga naravno prilagodim ovom dizajnu. Njemu će biti HUD koji je kao na Cortana koji izlazi iz dlana, da kažemo neka virtual osoba koja objašnjava rad komponenti ovde na računaru. Zlatni detalji, tečnost, neću da vam kažem koja je do samog kraja. Tako da ovo je taj, da kažemo, novi grb. Filipe, super si ovo odradio i naravno ja sam super ovo pripremio i bit će tu još dosta takvih detalja. Ovdje sam ofarbao ove prstenove u zeleno, naravno mislim da će ići u naranđasto da bi se uklopilo sa nekim sitnim detaljima. Ono što je također bitno kad je projekat u ovoj fazi, kad ste ubacili sav hardware, kada je tu, da kažemo, sve namešteno, blokovi, sve spremno, iskablirano, može da se pusti struja, bitno je pre nego što pustite, da kažem, vodu i sve to, da ovako na suvo poveže se hardware na sam računar, znači na monitor, upalite računar da vidite čisto da li dobijate boot, BIOS, na to potvrđuje da je hardware ispravan i da je sve na svom mestu. Vama hvala što ste gledali ovaj video, ja sad bacam na tu operaciju da to čisto isproveravam, da budem siguran da mogu cevi da rutujem i da pustim vodu, a mi se vidimo u narednom videu koji će biti i, da kažemo, finalni video vezano za ovaj projekat, da kažemo, izrade, a onda ćemo imati finalni video koji je full. Vidimo se uskoro, ćao!